SMS brzo svoj, kredit robni dač odgovori, da u mrežemu 64 podržava MMS tehnologiju. Odgovori se da ili ne, ali ukucaj broj dopune. Pošalji SMS na broj 77777 svakog dana preko 2000 direktnih dopuna. Svakog meseca 30 puta po 10.000, 10 puta po 100.000 i 1 milijon dinara. A karticu čuvaj do kraja za 7,5 miliona dinara. SMS, brzo svoj. Šta Teo misli o Japulošcima? Najbolji su. Nikad nisam bila tako sigurna kao sad. Uopšte ne razmišljam šta ću da obučem i dokle ću da ostanem uočen. Da li bi ih zamenila? Velika je razlika. Toliko su bolji da mi ne budem pamet ih menja. Koji jap Teja koristi? Uglavnom koristim normalan, je sasvim dovoljan. Drugi dan koristim super, a noću noćni, no koristim sve tri. Koji jap ti koristiš? Septolete garantovano i brzo uklanjaju upalu iritaciju u grlu i sprečavaju širenje infekcije. Oslobodite se bola koji vam steže grlo. Septolete, kada mikrobi napadnu, uzvratite udarac.